Pozdrav, moje ime je Ćutolog, javljam se iz Portoroži, danas ću govoriti o nečemu što me muči, a zove se izlazak iz sigurne zone. Konkretno, zato što se ovde posao završava, počinjem nešto novo, a za mene je to potpuno novo, ne znam da ću se snaći i zato nazivam to izlazak iz sigurne zone. E sad, da objasnim o čemu se radi. Ovako. Znači, ja sad privodim kraj ovu priču ovde u Portorožu, to se uskoro završava za nekoliko nedelja. I sad je ideja, znači, da u Beogradu od nekog stana koji je ćumez napravim od babe što bi nasledio, napravim nešto upotrebljivo što bi izdavao preko sajtova i tako dalje ovih inostranih Airbnb i ostali Booking.com i tako dalje. Mislim, bilo koji sve jedno mi je nimi to bitno, nego da se bavim time na taj način kao izvor prihoda osnovnog tipa. Ali prosto sam shvatio koliko to za mene nova stvar, ništa ne znam o tome. Nikad nisam bio preduzetnik, istinski preduzetnik. Javlja se sto nekih sumnji, da li ću moći, kako ću ja to, da će to uspeti, i tako neke, nešto sto nekih pitanja, kao to renoviranje, pa da ću znati s majstorima, pa kako ću, pa da će ljudi to hteti, pa izdavanje, pa drž, pošto neću običan stan, nego hoću neku s pričom, pa hoću da tu priču da imam, pa ne znam, da naslika se nešto unutra i tako dalje, da bude zanimljivo, da bude interesantno drugačije, da li će to piti, da li će to ljudi hteti, znaš, sve to meni u glavi nekako stoji, kao, vrate, da ću znati, i onda pomislim nekad, a što misliš o tom? Znači, samo kreni i vidjet ćeš, stvari će ti se dešavati tako kako se budu dešavali, tako ćeš ih rešavati. Šta ti sad možeš da tupiš, da li ću, znaš, šta znači hoću li moći? Pa ako sam do sad mogao, bio sam na brodu, uspeo sam, vratio sam se, nije su me oterali. Bio sam evo ovde, opet i to ću da završim uspešno i tako dalje. Znači, jednostavno sve ono da kako treba da prođe, da situacija dešava i prosto je tako. Eto. Nešto ono, da tupim ja sad mozak s time, ali definitivno taj izlaz iz sigurne zone nije baš prijatno, jer i koliko god mi je ovde neprijatno, opet mi je prijatno u smislu da sam se negdje uljuko, znaš, imaš platicu, imaš stan, imaš sve nekako rešeno. Kad god nešto treba da se menja, e, onda jebi ga, vrat, to je onda zajebancija. Ali dobro, to je normalna stvar. Tako da, eto, napišite vaše, sigurnu zonu ili izlazak iz sigurne zone ako ste nekoj prekretnici, pa da iskomentarišemo to, baš bi me interesovalo u tom smislu da vidim šta je vaša sigurna zona, šta je izlazak iz sigurne zone, kako vi to vidite, či ne samo za mene, nešto za vaše, pa onda da uporedimo i tako razmišljanje na tu temu, da li vama prolaze iste misli kao i meni. Eto, to je to. Pozdrav i vidimo se sledećom prilikom.